žele tebe da upoznam. Ti si rekla da želiš mene, a u stvari ja sam žela tebe da upoznam. Jesi li mi dobro? Da. Da, koliko si mi dobro, reci mi, molim te. Puno, a ja imam jedno iznenađenje za tebe. Mislim da će ti se dopasti. A kad budeš imala vremena, idemo da pronađemo lepu sobicu, da odaberemo za tebe, da kupimo, biramo ti i ja. Dogovoreno? I naravno, još nešto šta treba, ja ne znam, moram prvo da se raspitam šta je sve to što čime mogu da te obradujem, ja se iskreno nadam. I hvala ti što si tako slatka i što voliš moje pesme. I naravno, između ostalog, bit ćeš gost na mom koncertu, je može? Da gledamo malo, a? Baš? Jesmo ispunili jednu od tvojih želja? Da. Da. Ali ispunit ćemo sve tvoje želje koje možemo, verujem. I da ti kažem, ličiš na moju Manuelu kad je bila manja. Odmah sam to zaključila i rekla, ovo dete je moje. Stigao poklon. Jeste. Potice moja, drži. Doći. Šta misliš, ali je dovoljno veliki? Ali šta ćeš da gledaš najviše na njemu? Serije, filmove. Bravo, ja obožavam filmove, da znaš. Ako išta gledam na TV-u, ja gledam filmove. Rekla si mi da ti treba laptop. Sada ga imaš, izvoli. A od redakcije Telegrafa tvoja mama, da više ne bi morala da pere na ruke, dobit će i veš mašinu. A i još nešto radimo. Da, koje, nešto veliko. Ništa se, da. Sada sve znam, sad sam malo više upućena, tako da se sve dogovaramo. I mislim da će biti to. Ali i moramo da budemo dobri, ne ono kad kažu da dete bude dobro kao Deda Mraz će doneti, ne, nego i kad porasteš, da budeš dobra ovde i da voliš ljude, onda će oni tebe još više voleti, jer ti si takva da tebe nemoguće ne voliti. Još kad ti njih voliš, onda će uvek nešto lepo da ti se dešava u životu, jer kad imaš mnogo ljudi koji te vole, onda je sve lakše i lepše. Veruj mi, ja ti to govorim zato što se meni tako nešto dešavalo. Imam puno fanova i oni su mi doneli čitav svet.